vam i dobrodošli nazad na Famoza Tube. Zašto sam ovako našminkana? Zato što se u ovom videu predstavljam kao moja mama. I nemojte misliti da se ona svaki dan ovako šminka. Ona se ne šminka svaki dan, pošto zašto bi se šminkala. Ali kad idemo negde, neki događaj ili nešto, bilo što negde. Danas ćemo pričati o tome kako je teško biti roditelj. Da li vi znate koliko je teško biti roditelj? To dijete treba prvo roditi. Treba vaspitati. A posle kad dođe pubertet, to je strašno. Tako da ćemo danas pričati o tome. Tačnije ja ću vam pričati kako je teško biti roditelj. Prva stvar, laganje i nepoverenje. Ako vaše dete krije nešto od vas ili vas laže, vjerojatno nema poverenja ili misle da ćete mnogo burno reagovati. Tako da moramo da vežbamo od malena da tu našu reakciju smanjimo, da malo smanjimo. Ne na minimum, pošto mora dete nečega da se plaši, a ne smije se da se plaši previše, tačno treba se znati ta neka sredina. Znači, mora da ima neke sredine. A kada je poverenje u pitanju, moramo da održavamo čvrst kontakt sa našim detetom, da znamo šta voli, šta ne voli, da pričamo sa njim, ali da ne bude to, da to pričanje bude tako napadno ili nešto nevalentno, već treba da bude opušteno, da obe osobe uživaju u temi i da. Druga stvar, in, out. Savjetujte se sa vašim detetom, pitajte ga da li je moderno da se debuje ili, bože šta je ovdje, da li je moderno da se debuje, da li je moderno water flip ili nešto tako. Znači, slobodno pitajte, zašto vaše dijete voli kada čuje vas kako pitajte njega za savjet. Slobodno pitajte za neke trendove, za društvene mreže, znači, slobodno pitajte. Samo nemojte biti u fazonu, a ovaj telefon baš super. Već budite nekako opušteni kao da vam je to normalno, ta tehnologija da vam je okej i da se vi slažete sa tim i sve to. Aha. Ovo je super lekoć. Nema na čemu. 3. Ocena. Kada su ocene u pitanju, vaše dete... Treba da vaše dete očekuje... Andrej, čuti, molim te! Morala sam da pustim kozu, zato što... mi se ne sviđa kako izgleda. Treba da nešto očekujete od vaše dete, da vidite da ono želi da se potrudi, da vi budete ponosni na njega i slično. Tako da... samo nemojte pretjerivati, molim vas. Nemojte misliti da jedna ocena dokazuje da vaše dete glupo ili pametno. Treba da pričate o tome sa vašim detetom, da vi njemu pomažete, da on shvati da ocena nije merilo znanja baš uvek, ali da zna da treba da se trudi i da je to za njegovo dobro. Broj 4. Oblačenje. Kako trendovi idu s godine u godinu, oni se menjaju. I bit će moderno jedne godine ovako da se obučete, a nekad je bilo ovako. I striktno ovako. Tako da vaše dete shvati da nekad nije lijepo da nije prikladno da se obuče ovako, zato što to nije normalno. Idite sa vašim detetom u shopping, znači pričajte o modi, savjetujte ga za neke kombinacije ili nešto tako, pošto će to njemu mnogo da zna. 5. Hrana. Recimo moje dete, Katarina, ona ne jede pola stvari. Ona ništa ne jede. Ona ne jede, pasulj jedva jede. Sarmu ni da čuje. Zatim imamo grašak, ajde vamo tamo. Ali ovo ostalo, ono šta još imamo tu, pihtije, joj, to ne smije ni da vidi. Cveklu prezira. Ona kad osjeti miris cvekle, dođe i da se iselje iz kuće. Tako da ja moram njoj da spremam posebnu hranu, koja će isto njoj da da toliko energije koliko bi ju dala i ona druga hrana. I to je prosto nemoguće. Tako da je pravi izazov da imate Katarinu za ćerku. Hvala. Broj 6. Momak ili devojka. Kao prvo, ovo je ono za poverenje. Ako ste dobri s njom, ako imate kontakt, oni će vama reći, ako budu bili u nekoj ljubavnoj vezi. Ovo je poruka koju sam ja dobila od Katarine. Nemoj me, molim te, mama, pitati zašto imam dečka. Još mi ti staješ na muku. Hvala. Tako da sam ja uzela njen savjet i više ne pitam o tome zašto mi je žao. Biće bolje. To je bilo to za ovaj video, nadam se vam se dopao. Ako jeste, lajkujte ga, komentarišite da li se vi slažete s ovim stvarima, možda. Pošto je ovo dečji psiholog. Šalim se. I da... subscribe-ujte se na Famoza kanal
i obavezno kliknite na onu zvonce da bi vam stiglo obaveštenje o svakom novom videu. I da, pratite nas na društvenim mrežama, imate dole sve u opisu. Moje ime je Katarina Bugarin, posjetite i moj kanal ako želite, tako da, ljubim vas sve puno i vidimo se sljedeće subote. Ćao!